Ćao svima, ja sam Eleonora i danas za vas imam nov video. U pitanju je još jedan deo mog serijala Prava priča Iza i danas za vas imam pravu priču iza filma Veronika, što je definitivno bio jedan od zahteva koji ste vi tražili. Dobila sam više zahteva da snimim o ovoj pravi priči za film. Ovo je jako popularan film, to je izašao 2017. godine i tada je proglašen kao najstrašniji film na Netflixu, što je onako zanimljivo. I sama priča toga da je film rađen po istinitom događaju i ono što prosto čini film strašnim. Radi se o španskom filmu i da, rađen je po istinitom događaju i meni lično, mislim, film je dobar, pogledajte ga ako ono, vam deluje zanimljivo, i svakako ovdje će biti spoilera, tako da ako rešite da posle ovog videa odgledate film, dobar je film, ali nije nešto, da kažem, najstrašniji film koji se ikada pogledalo u životu, ali jeste strašno to kada pomislite da se radi o filmu koji je rađen po istinitom događaju, što je uvek dosta strašnije kada gledate onako neki baš strašan film i onda na kraju dobijete kao ono, rađen po istinitom događaju, što ume da bude jako jezivo. I da, ako ste gledali film, a i ako niste, možete da uživate ovom videu što se radi o slučaju. Ispričat ću vam svakako o čemu se radi. Radnja filma smeštena je u Madridu 90. godina, početkom 90. godina, i prati glavnu glumicu Veroniku koja ima 15 godina i njene dve drugarice koje prizivaju duhove Ouija tablom. Oni prizivaju dečka koji je poginuo u saobraćajnoj nesreći motorom i želeli su da stvore kontakt, da komuniciraju sa njim. Međutim, oni su tu kao dobili nešto, neku vrstu veze sa nekim duhom, ali ako znate bilo šta o Ouija tabli, znate da kada vi prizivate duha, ne prizovete baš toga duha koga vi želite, nego možete da prizovete bilo koga, bukvalno. Ono što se desilo jeste da je zapravo Veronika počela da posle tog događaja osjeća kao da je neko s njom, to jest kao da je prizvala duha, ali ona je mislila da je možda prizvala duha svog oca koji je također bio mrtav i da je možda prizvala njega, s obzirom da je samo ona imala ta neka čudna iskustva, a njene drugarice nisu. Tako da je to nešto što je ona mislila da se možda desilo. Međutim, taj ceo slučaj se jako zakomplikovao i uglavnom sad ću da krenem da vam pričam slučaj i da čujete šta se zapravo desilo sa celim slučajem. Zapravo film je baziran na jednom nerešenom slučaju devojke po imenu Estefania Gutarez Lazaro i radnja svog dešavanja u slučaju u Madridu 1991. i 2. godine. Ona je misteriozno umrla nakon korištenja Ouija table i ovo je jako popularan slučaj u Španiji i stalno se priča o njemu, bukvalno bilo ko koji Španija vjerojatno zna ovaj slučaj, zato što je tamo jako popularan i pogotovo mislim da je sada još popularniji kada je Netflix napravio film, tako da se neko više pročuo po celom svetu, ali generalno je u Španiji dosta popularan slučaj, bukvalno svi znaju o ovom slučaju. Radnja pravog slučaja i filma je dosta slična, znači Estefanija je sa svojim nekim prijateljicama prizivala dečka, neke od njenih prijateljica, koji je poginuo u saobraćajnoj nesreći sa motorom, isto kao i u filmu. Prekinuo ih je nastavnik koji je uradio nešto što je jako bilo loše, to jest slomio je tablu. Ono što se desi kada slomite Ouija tablu, mislim što se navodno desi, jeste da svi duhovi koji su komunicirali preko te table, sva bića koji su uopšte došli u dodir s tom tablom, komunicirali preko te table, su pušteni. To jest kao da su ono izašli iz te table i pušteni na slobodu. Što je jako loše, mislim, to realno niko ne želi i definitivno nemojte to nikada da radite, da onako slomite tablu, zato što je to jako, jako loše i to je vjerojatno razlog zašto je Estefanija imala ta neka paranormalna iskustva. Ono što su njeni prijatelji rekli da su vidjeli zapravo tada kada su prizivali duha jeste kao da je dim ulazio u nos i usta Estefanije. Znači kao ono bukvalno kao da je neko biće, neki duh ušao u nju. Narednih 6 mjeseci Estefanija doživljava
razne stvari kao što su neki napadi, halucinacije, viđala je neke zle senke u svojoj sobi i često bi je, kada bi kao viđala te zle senke, bio obuzimao ogroman bes i u jednom trenutku je napala svog mlađeg brata i njena porodica je bila jako zabrinuta za nju, njeni roditelji nisu znali šta se dešava i vodili su je kod raznih lekara, pokušali da saznaju šta nije u redu, šta se desilo, međutim ništa nisu saznali, mislim ništa konkretno nisu saznali, bukvalno je sve bilo okej sa njom. Viđala je razne stvari, mislim, očigledno je da je nešto zaposelo, mislim, to jedino objašnjava ova pojavljanja, viđenja i ove sve stvari koje je ona iskusila ovih 6 mjeseci. A sada, da li se radi o nekom duhu, nekog koja je preminio, ili se radi o nekom demonu ili nečemu, to je sve moguće s obzirom da se možete da kontaktirate bukvalno bilo koje biće preko Ouija table. Znači, roditelji su je vodili po raznim bolnicama, ali niko nije mogao da otkrije šta nije u redu s njom i ona zapravo umire avgusta 1991. godine. Sada, ja sam nalazila različite informacije, tj. Nalazila sam informaciju da je umrla 1992. i također se nalazi informacija da je nađena mrtva u svojoj sobi ili da je preminula u bolnici, tako da nisam 100% sigurna, ali uglavnom je početkom 90. godina umrla i nije bilo nikakvih objašnjenja medicinskih zašto je ona umrla. Bukvalno jako, jako čudno i njena porodica je bila ubeđena da njena smrt ima nekakve veze sa tom tablom i sa svim stvarima koje su oni s njom proživljavali prethodnih 6 mjeseci. Sada kreće nešto jako interesantno, a to je da nakon njene smrti njeni roditelji počinju da imaju neka paranormalna iskustva, neke stvari jako čudne da se dešavaju u kući i bilo je očigledno da to nešto što je zapozelo njihovu ćerku je bilo i dalje tu. Čuli su tiho šaputanje, lupanje vratima, probleme s elektronikom, gašenje, paljenje svetla, bukvalno ono, te stvari koje su jako upečatljive i koje vode ka tome da se radi o nekim paranormalnim aktivnostima. Počeli su da viđaju iste stvari kao i njihova ćerka, da imaju bukvalno iste stvari koje je ona imala i jako su se zabrinuli, rešili da pozovu policiju jer nisu znali šta da rade. Policija je došla i ljudi koji su bili tada, ti policajci koji su bili u njihovoj kući, su imali jako, jako strašne iskustva. Znači, ta paranormalna aktivnost je bila toliko očigledna da kada su oni došli tu i proveli ne znam koliko u njihovoj kući, da su iskusili toliko stvari da su neki od njih čak izašli napred, nisu mogli da posede u toj kući. I to je prvi put u istoriji, ne znam da li je posle toga ikada u zvaničnom policijskom izveštaju napisano paranormalne aktivnosti ili da se rada nečemu paranormalnom, što je jako nešto novo za policiju, zato što realno nije kao da bi to inače videli u policijskom izveštaju, zato što ne biste, i ne znam da li je nakon toga uopšte to ikada pisano u policijskom izveštaju, sem za ovaj konkretni slučaj. Dešavale su se jako strašne stvari, znači bukvalno kao iz onih filmova, i sve to je jako dobro predstavljeno u filmu Veronika, tako da dobijete neki kao feel toga šta se zapravo dešavalo. I paranormalne aktivnosti su bile jako, jako očigledne, tako da znači kada neko dođe u kuću on primeti šta se zapravo dešava. I nešto meni je bilo zanimljivo je sve da su zapravo slike u kojima ram za sliku i sliku unutra Stefanije su goreli unutar rama. Znači, bukvalno je gorela slika unutar rama, ispod stakla, što je onako zanimljivo. Porodica je nakon nekog vremena, kada su shvatili o čemu se radi i vidjeli da nema pomoći, su se naravno preselili, pokušali bilo šta. I ono što je zanimljivo je sada kada su se preselili, sve ove paranormalne aktivnosti su prestale. Tako da je velika šansa da je zapravo to biće, taj duh, demon, šta god što se vezalo za Estefaniju, se vezalo i za kuću, verovatno dok je ona još uvijek bila živa ili nakon njene smrti, i kada su oni otišli iz kuće sve je prestalo, što je, mislim, hvala Bogu pa se to biće nije zakačilo za njih, zato što ako vas zaposedne neko biće, duh,
jako je teško otrasiti se toga, tako da je bolje da bude vezano za neko mesto, za kuću i da onda možete samo da odete i da prestanu da se dešavaju takve stvari. Uglavnom, to je to što se tiče ovog slučaja. Ne postoji više informacije o tome, znači ostalo je kao nerešena smrt, to jest nerešen slučaj zato što se ne zna od čega je umrla i šta se desilo i mislim da je to jako, jako čudno da je prosto samo umrla i da ne postoji nijedan medicinski razlog zašto je umrla. Verujem da je to bilo jako teško za njenu porodicu, za njene roditelje, plus da nakon toga vi imate problema sa tim duhom i čime god, šta god da se dešavalo. Naravno, postoje ljudi koji veruju da se radilo nečemu drugom, ali iskreno, mislim, postoji naravno velika mogućnost da je ona imala nekih mentalnih problema i da se onda to sve dešavalo, ali onda mi neko bilo čudno da i njena porodica iskusila iste stvari kao ona i da kad su se preselili sve to prestalo. Tako da, da, nekako mi se čini kao da je ovo jedan od onih slučaja gde ne postoji mnogo logičkog objašnjenja, nego da je ono kao u fazonu ne znam šta se desilo. Tako da, da, mislim da je jako zanimljivo to što je ovo prvi slučaj u istoriji gde je u policijskom izveštaju napisano da se radi o paranormalnim aktivnostima. Tako da, da, to je definitivno nešto novo sa čim se do sada nismo susretali. Uglavnom, ovo bi bila prava priča iza filma Veronika. Definitivno je jako jezivo gledati film nakon što znate da je rađen po istinitom događaju i da je zapravo neko proživljavao to, zato što je film jako dobro predstavio celu priču i dosta je slična priča, prava priča, zato što uglavnom imamo filmove koji su rađeni po istinitom događaju, ali su dosta preuveličani i ima dosta stvari koje se uopšte nisu desile, koje su oni prikazali u filmu prosto da bi film bio zanimljiviji, naravno. Ali u ovom slučaju neko imamo dosta stvari koje su se zapravo desile u filmu i mnogo malo stvari se kao dodato da bi se film učinio zanimljivim, zato što je sam slučaj jako bizaran i da, uglavnom, ako niste pogledajte film i da, to je otprilike to. Ako vam se ovaj video dopao, obavezno ga lajkujte i subscribe se na moj kanal. Pišite dole u komentarima da li vjerujete ovu priču i da li želite da snimim i za još nekog filma pravu priču. Definitivno sam rešila da želim da uzmem da obrađujem sve slučajeve Ed i Lorraine Warrena, zato što mislim da bi to bilo zanimljivo. Radila sam Conjuring, Annabelle i ne znam da li sam radila još nešto njihovo, ali htjela bi da malo se više neko posvetim tome, zato što mislim da imaju jako zanimljive slučajeve i mislim da bi to bilo zanimljivo da prosto vama pričam, zato što postoje neki slučajevi koji zapravo nisu toliko popularni, to jest ja nisam čula za njih i onda mislim da bi to bilo zanimljivo onako da obradim u budućim videima kako biste naučili što više o ovim paranormalnim stvarima, zato što su meni lično jako zanimljive i plus s obzirom da postoji ceo serijal da mi vi šaljete vaša paranormalna iskustva, imate dole u opisu videa, u svakom ovom videu imate mail na kojem možete da šaljete vaša paranormalna iskustva, tako da možete da pošaljete ako ste doživjeli nešto, nadam se, ne slično ovim ljudima i ovoj devojici. Tako da, da, to bi bilo to i subscribe-ite se, to sam već pomenula, ali subscribe-ite se, molim vas, znači idemo do 30.000 subscribera, tako da subscribe-ite se i također me zapratite na Instagramu i da, mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!